da čujemo pre nego što počnemo da radimo. Ovo je napravila veštačka inteligencija. Znači, muziku koja pravi veštačka inteligencija. Suno je jedan od najboljih alata za pravljenje muzike. Sada ćemo ga probati besplatno. Make song. Kreiraj. Možemo pomoću Discorda, pomoću Googlea i Windowsa. Hajde da probam pomoću Googlea. Nalog. Kreiramo nalog. I vreme je za muziku. Od uvek sam voljela da stvaram muziku. Nažalost, ne znam da sviram ni jedan instrument, a nažalost ne znam ni da pevam, pa zato postoji veštačka inteligencija. Pošto razmišljam o nekim dečijim crtaćima, ja ću staviti kids song about, na primer, love. Verzija 3. Pa hajde da kreiram. Kreiraj. Pošto nismo uspeli da napravimo video preko sajta, jer zbog velike količine zahteva dozvoljeni su trenutno, možda ujutru neće biti, samo premium korisnicima, zato smo se premestili na Discord. Ja ću vam poziv na ovaj Discord dati u opisu ovog video snimka. I kad budete kliknuli, pojavit će se ovako neka slika. Mi možemo da idemo na neki od ovih kanala, međutim kako pronaći posle svoj video snimak, zato je najbolje da napravimo svoj kanal i pozovemo Suno Bot, tako ćemo i uraditi. Potrebno je da idemo na plus, dodaj server, izradi za mene i moje prijatelje. Ovdje ćemo dati naziv serveru, moj Suno. Napravi. Zatim ćemo otići na Suno, kliknuti na neki od kanala, zatim kliknuti na dodavanje aplikacije, odaberi server, moj Suno i zatim nastavi. Isto kao za bilo šta, jeste ja sam čovek, idi na moj Suno i sada je vreme da napravimo napokon našu pesmu. Kosa crta i kao što vidite čirp i enter. I ovdje vas pita da li želite da opišete vrstu muzike, zatim reči, kao i ako želite da GPT napravi reči za vas. Ja ću, već imam neke reči koje GPT napravio, ovdje ću staviti opis, evo prekopirat ću sa GPT-a, dobro, i zatim pošalji. I čekamo. Moram priznati da nisam dugo čekala i hajde da preslušamo. Hajde da pogledamo drugu. Naravno, možete ovdje eksperimentisati. Meni je fascinantno da vi možete napraviti muziku za neki dečiji crtani film, možete sa instrumentalom. Ovo je samo neki početni video snimak, dok Suno daje zaista mnogo mogućnosti i ja ga prvi put probam zajedno sa vama i računam da ako budem pravila neki dečiji crtani film, da bi ovakva neka muzika bila sasvim u redu i meni sasvim dovoljna. Naravno, vi ovdje možete da nastavite, kao što vidite, continue sa prvom pesmom, continue sa drugom, ili da jednostavno napravite novi prompt. Ja sam uzela tekst sa GPT-a, na brzinu napisala neki prompt, da želim dečiju muziku i sa ženskim glasom i to je sve. Kao što ste vidjeli, i u roku od par sekundi je napravio audio snimak sa muzikom. Zaista fantastičan program.
Ovaj program se plaća, ali 50 kredita se dobija besplatno, tako da 50 zaista možete dosta da stvorite sa probnom verzijom i da vidite da li je vredno plaćanja. Hajde da vidimo kolika je cena ovog programa. 10 pesama je 50 kredita, $8 je 500 pesama i zaista nije skup. Zavisi zašto vam treba, ali ako pravite crtane filmove, muziku, video snimke, audio snimke za Instagram, TikTok, ovo je jeftino. Pogledajte ovo. Ovo sam vidjela malo pre, nestala na pesma koju sam čula, bila je fantastična. Hajde vidimo ovu ptičicu. Rusijan. Da pustimo. Like a heart from God I'm renewed. In my weakness, ovo je fantastično. Zaista fantastično. Tako da možete da probate. Ja sam probala preko Discorda. Vi možete u ovom trenutku, ja nisam uspjela da napravim, da kreiram na ovaj način ovde zbog prezauzetosti pretpostavljam servera ili ja nešto nisam dobro razumela, ali preko Discorda sam uspjela za par sekundi i to je to. Izvolite i vidite da li vam odgovara. Hej, ne zaboravi da me zapratiš.